U posljednja dva dana smo želeli da sve one, i naravno nastavljaju se različite operativne obrade, sve one koji su ugrožavali bezbednost, ali pre svega akcenat je bio na onima koji trguju narkoticima i koji su, da kažem, izvršioci nekih od najtežih krivičnih dela, da takve ljude efikasno, brzo i u skladu sa zakonom sklonimo sa naših ulicama, predamo nadležnim tužilaštvima i sudovima i naravno pokažemo da Srbija neće biti zemlja u kojoj će tako nešto ikada biti moguće.